Čitalačka publika već je u toku sa nekim važnim momentima u tom književnom svetu. Ovih dana izašla je vest da se komisija ili žiri za dodelu tradicionalne Ninove nagrade oglasio sa svojim nekim razmišljanjima o naslovima koji su pristigli na konkurs za ovu nagradu. Ono što treba da znate, ako već ne znate, 188 romana je primljeno na konkurs. Lista od 38 romana čini onaj širi krug, odakle će se, naravno, verovatno sistemom eliminacije ili možda, a ja se iskreno nadam, iskrenim razmatranjem svega toga što piše u tih 38 romana, napraviti uži krug. I opet se nadam da će u tom užem krugu biti jedan naslov o kojem ćemo danas u popodnevu sa autorom romana Zadušnice. Dr. Dejan Ognjanović je naš gost. Dobar dan ili dobroveče, sasvim svejedno. Dobrodošao u Bela mi popodne. Pre svega srećna Nova godina. Lepo je počela, ja bih rekla, Zadušnice u ovom krugu od 38 romana. To je onaj najširi krug koji može da bude kada se razmatraju romani potencijalni dobitnici Ninove nagrade. Je li ovo iznenadilo? Pa nije me sama obznana iznenadila zato što su članovi žirija, tačnije od 5 članova, 3 su se negde uoči Nove godine, 27. decembra otprilike, oglasili na sajtu Nina sa svojim nekim presekom stanja u produkciji romana prošle godine i sva trojica su, između, naravno, drugih romana koje su istakli, pomenuli Zadušnice. Dakle, to mi je bilo signal da se samo jedan, a recimo predsednik žirija je jedan od te trojice, dakle, to mi je bio signal da su me primetili, da su pročitali, da su nešto u tome videli. I kada je nedelju dana kasnije to ozvaničeno, odnosno kada je izašao taj spisak, nisam baš bio šokiran, ali naravno obradovalo me. Kako ne. Ja koliko znam, do kraja ovog meseca bi trebalo da se zna koji su romani ušli u najuži krug. Da, taj krug će se sužavati na 7 dana, dakle idućeg četvrtka će se znati taj uži krug i onda onog narednog najuži i proglašenje pobednika će biti dan uoči mog rođendana, 29. januara. Januara, da. Vodolija, lepo. Mislim, ne znam zašto je to Vodolija bitno, ali... To nije to bez ništa. Nije bez ništa, ja? Ja verujem u to, ali kad bi tu bilo nečega, liči da sam ja možda nešto uzeo. Evo, sad nešto prebirem po sećanju, znam pa bar 10 ljudi koji su rođeni januara i svima vam je zajedničko to da ste zaljubljenici u horor kao žanr. Da li je pisao? Stvarno? Pa ja u Nišu ne znam 10 ljudi koji vole horor. Poznaću te sa ostalima. Onda se družimo s pogrešnim ljudima. Pa, i to je vrlo filozofsko pitanje sad, ko je pogrešan, a ko je pravi. Ono što sam ja negde pročitala jeste da su članovi žirija vrlo bili lepo nastrojeni u svojim nekim objašnjenjima romana Zadušnice. I ja sad ne znam ko, ali znam da je žena u pitanju, da li je Violeta, Tamara ili Milena, to ne znam. Ajde da pomenemo imena. Tamara Mitrović, Violeta Stojmenović, Milena Đorđijević, Žarka Svirčev i Goran Korunović kao predsednik žirija, ako se ja ne varam. Oni su napravili ovu selekciju od 38 naslova i oni će dalje već sužavati te krugove, ali jedna od članica žirija je kazala zanimljivo preplitanje nekih tema u Zadušnicama koje bi mogle ne da se nazovu samo horor roman, nego kao horor satira, otprilike, ako sam ja dobro zapamtila. Jeste, pa dobro, podrazumeva se ako je žiri nešto odabrao da to nije
to nije žiri, mislim, tradicionalno to nije žiri koji je blagonaklon prema žanru i kada se uopšte nešto žanrovsko nađe, makar u širem, a mnogo, mnogo retko u nekom užem krugu, to je prijatno iznenađenje. Dakle, podrazumeva se da su oni tražili nešto više od žanra i ja sam se trudio u svojim ranijim romanima, kao i u ovom, ovo je moj 4. roman, da naravno da ljubitelji žanra dobiju ono što očekuju, ali uvek je to priča o nečem, da tako kažem, važnijem, dubljem, slojevitijem, uvek je to višeslojno. Tako i u ovom slučaju, dakle, ta priča o mrtvacima koji ustaju baš na zadušnice, one jesenje, odnosno novembarske, dakle, kada je priroda već ogolela, kada je ono sumorno, kad se zima bliži, makar je tako bilo pre ovog nenormalnog vremena kad imamo sunčanu novu godinu i tako dalje. Kad smo zaboravili šta je sneg. Da, ali dakle u svakom slučaju u tmurnu jesen kada ljudi odu na groblja da odaju poštu svojim preminulima, ti preminuli, odnosno oni svežiji među njima, ustaju i tu počinje haos, kao što se može pretpostaviti, i tu taj haos je zapravo meni samo odskočna daska za analizu naših naravi, naših ponašanja, jer svako vanredno stanje i bombardovanje svojevremeno i korona sada skorije razotkrivaju zapravo ko smo i šta smo. U nekoj učmaloj svakodnevici svi se pravimo fini, vaspitani, čovekoljubivi i tako dalje, ali kad zagusti, kad dođe nešto stani pani, onda maske padaju. Mene je zanimalo da vidim šta je iza tih maski i, kažem, to je neka suština zaleđine ovog romana. Naravno, ima tu i telesnog horora, ima i psihološkog horora koji dolazi u tim traumatičnim situacijama. Ima te opresivne atmosfere vanrednog stanja, koja je naravno donekle inspirisana i onim kroz koje smo svi prošli sa koronom. Ima tu, dakle, raznih aspekata, ali, kažem, to je neka zaleđina tog dešavanja. Koliko se često horor nađe ajde da kažem, i u najširem krugu i uopšte u ponudi? Veoma, veoma retko. Ja sam, recimo, sa mojim drugim romanom Zavodnik takođe dospeo do šireg, dakle, do ovog najšireg, sa Zavodnikom, koji se takođe dešava u Niškom kraju. Sad ne znam da li će to... Mada zapravo i moj prvi roman naživo se dešava u Nišu, pa ga niko nije primetio od žirija. Ali ajde, možda ima neka kad smo već počeli sa horoskopima, možda ima, znači, neparne su mi ignorisali, parne su mi primetili. Znači, moj drugi i 4. su došli do šireg izbora. Ovo je koji roman po redu da je 4. Moj 4. Što se Ninove nagrade tiče i to konkursa? Moj 4. roman koji sam napisao i objavio, a moj drugi koji je Nin primetio i stavio u širi kontekst, odnosno u širi krug. I kako to objašnjavaš da se sada, ovo nije jedini, ajde da kažemo, horor roman, da se na tome zaustavimo? Da, zapravo bi trebalo, čisto da naglasim zbog kolege i čak i prijatelja Marka Piševa, dakle, 2 horor romana su ušli u 38. Dakle, drugi horor roman, čak žanrovski i čistiji od moga, je Tajni svat Marka Piševa u izdanju Orfelin izdavaštva, gde sam ja urednik. Dakle, ja sam bio urednik tog romana, ali naravno tu nema... To praktično znači da imaš 2 naslova sad. Pa na neki način, jedan kao urednik, jedan kao autor, ali, kažem, mi smo prijatelji, on je, da kažem, recenzent mog romana, ali naravno sa Ninom nema te vrste protekcija, niti sam ja njega tu uvukao, niti on mene. Eto, desilo se da zaista 2 horor romana u širem izboru, to nije bilo nikad, bukvalno. Pa time su, ja mislim, duplo veće šanse da makar jedan od nas dvojice ode makar u sledeći krug. Bar u uži krug. Za dalje ćemo vidjeti. Da. Pa dobro, ja ono što sam pročitala, ima tu dosta izdavača, ono što je dobro, barem kada je naše podneblje u pitanju. Laguna, čini mi se, negde prednjači sa svojim izdanjima, ali gledala sam i autore romana i neke naslove i sad sve to ne mora ništa da znači. Kad pročitam naslov, meni ništa ne znači. Ako nisam uzela knjigu i pročitala je, da mogu da je stavim u bilo koji žanr. Ali voljela bih kad bi se bar nešto promenilo u odlučivanju o nagradi.
Jer imam utisak da sve nagrade do sada, ajde sve, neka bude u poslednjih 5-6 godina, nekako su to teme koje imaju tu dozu komercijalnog u sebi i to je ono što se meni recimo lično ne sviđa, ali ko mene pita, ja nisam u komisiji za nagrade. Zato bih... Odnosno u žiriju. Pa da, nisam u žiriju, ali kao čitalac, eto recimo mogu to da kažem. Dobro, ja na to mogu da kažem da ovaj sadašnji žiri je promenjen, ako se ne varam, prošle godine. Dakle, on mislim da je žirirao samo za prethodnog dobitnika i sada mu je tek drugo ispoljavanje svoje neke poetike i svojih nekih sklonosti. Dakle, jeste, bila je Ninova nagrada dovođena u pitanje iz raznih razloga i sad ne bih ja o tome, jer ima čak i ovde u Nišu nekih od tih koji su bili u tom anti-ninovskom lobiju, koji su, šta ja znam, kritikovali, pa neka oni kažu zašto i šta. Ali hoću da kažem, da, bio je prethodni žiri dovođen u pitanje iz raznih razloga. Taj prethodni žiri je, recimo, ignorisao moj treći roman Prokletije. Nije ga stavio čak ni u taj izbor od 40-ak, što mislim da nije bilo pravedno. Ali, evo, znači, ovaj je primetio Zadušnice i hvala im na tome, a šta će biti dalje, kažem. Pa ne, ja sam za to da se svake godine menja žiri, ali da budu neki drugi ljudi. Pa dobro, izvini, koliko mi imamo toliko ljudi nemamo mi toliko stručnjaka za književnost da ih vrtimo svaki godin. Da, ali uvek treba, ako ne mora svi, ajde, bar troje da zamenimo, pa da tu dođe neka sveža krv, neko sveže razmišljanje, drugačije viđenje svega što je napisano, jer na kraju krajeva dolaze neke nove teme i nove dileme o kojima ljudi pišu. Pa evo, ja se nadam da taj neki trend koji je već bio prepoznat u prethodnih nekoliko godina, dakle, ta neka jugonostalgičarska, levičarska i ne znam ja kakva priča koja je malo bila dominantna, maltene su se ljudi kladili koja vrsta tema prolazi. Ali kažem opet da ne ulazim ja suviše u to. Ja sam i onako jedan samo izgnanik iz tog sveta laktanja i borbe za nagrade, borbe. Mislim, ovo je doslovno jedina nagrada za koju sam uopšte poslao knjige. Dakle, nisam uopšte želeo da se takmičim ni za beogradskog pobednika, ni za neke druge, da ih sad ne nabrajam. Prosto, ipak uz sve kritike, uz sva osporavanja, Ninova nagrada ima dovoljno veliku tradiciju i renome da, iako neke novije su čak i finansijski jače i šta ja znam, tu se kao vrte, ne znam ja kakvi novci, ali Ninova nagrada je Ninova nagrada, za to zna svakog na ulici, čovek koji, ne znam, pročita 3 knjige godišnje, čuo. Koliko je ona važna za pisca i za njegov CV na kraju knjige? Pa evo, reći ću vam koliko znači samo ovaj širi izbor koji je oglašen pre 3 dana. Od tada su me 2 radija i 2 televizije, računajući vašu, zvali. Imam još zakazane neke intervjue. Interesovanje čitalaca, kupaca je takođe pojačano. Zvali su me danas iz jednog knjižarskog lanca da dogovaramo, dakle, i njihovi kupci, odnosno čitaoci koji dolaze u njihove knjižare su očito već tražili. To možda treba napomenuti, moja knjiga je sam izdat. Ona iza sebe nema ni malog, ni srednjeg, a kamoli major izdavača koji će medijski da je plasira. Dakle, evo ovo gostovanje i tih par koje sam pomenuo, od toga 2 na radiju, su neka prilika da se čuje toj knjizi. Dakle, sam izdat znači sam svoj gospodar, sam svoj majstor, ali i sam svoj PR menadžer. I promoter, pa da. Postoji li knjiga Zadušnice sada u knjižarima? Trenutno je nema, kažem, ako se dogovorim sa ovim knjižarskim lancem, možda će biti, ali za sada Nišlije mogu da me kontaktiraju. Samo neke društvene mreže, Dejan Ognjanović i... Pa da, pa to je... Naručujemo preko Facebooka. Ja imam veoma popularan blog za čitaoce, ne sam čitaoce, i za gledaoce horora, pošto na njemu ima i filmskih prikaza, i književnih, i raznih drugih tekstova. Dakle, ukucajte samo Dejan Ognjanović blog, to će vas dovesti tamo je adresa, tamo su e-mail, tamo su svi podaci. I uputstvo kako se naručuje knjiga. Uputstvo je najprostije, pišete mi na e-mail i dogovaramo se, nema tu šta. I to je to. Lepo.
Kada pominjemo taj prethodni roman koji je neki drugi žiri, neki drugi ljudi koji su činili žiri za Ninovu nagradu gledao, pa možda čak i ignorisao, misliš li da je sada ovo zrelije u odnosu na taj prvi roman? Ili je prvi koji je, ajde kažem, prošao tu Ninov skener? Koliko je ovo zreliji Dejan Ognjanović u Zadušnicama u odnosu na taj roman? Ili je možda obrnuto? Pa kalendarski je svakako zreliji, da li je spisateljski, pa ja se nadam da sam iskusniji sada nego u svom drugom romanu, dakle u Zavodniku koji je ušao u taj širi izbor. Ali kažem, malo je nezahvalno da ja to procenjujem. Ono što ovaj roman izdvaja od mojih dosadašnjih je možda u njemu ima malo manje horora nego što su oni koji su navikli na jezu, stravu i užas od mene navikli. Dakle, ima tu i neprijatnih i groznih i jezivih scena, tu nema šta, mislim, prosto je, premisa je takva. Ali ono što izdvaja ovaj roman jeste veća količina crnog humora, koji je maltene neizbežan kada se nešto dešava, ne znam da li smo to dovoljno naglasili, roman se dešava u Nišu, Niškoj banji i Vrgudincu, jednom selu tu u malo daljoj okolini Niša. O novembarskim zadušnicama na groblju. Počinje na zadušnicama, ali traje neko vreme, da sad ne spojlujem koliko. Dakle, to je vanredno stanje, ne može to da se okonča za jednu noć. Dakle, dešava se u našim krajevima gde jedan širok dijapazon likova od profesora univerziteta do polusveta krimogene provenijencije koji naravno koriste gužvu, koriste vanredno stanje za svoje neke marifetluke. Dakle, čitav jedna lepeza likova, ali većina ovde, znači ajde ako ne računamo te baš univerzitetski obrazovane, govore onako po niški, naročito kad su među svojima, a onda kad imamo ove seljake i tako, taj neki polusvet. Onda ima tu puno sočnog niškog govora, dijalekta, ovih naših nekih uzrečica i opaski i, kako da kažem, tih nekih sočnih izraza koji su baš onako živi i želeo sam da ih zabeležim, da ih ovekovečim, da ostanu zapisani između ostalog i u ovom romanu. Ima ih baš puno. Ja ih volim svoje vremena još kao srednjoškolac, gimnazijalac sam zapisivao tako sa mojim kolegom. Smo se prisećali tih tako neki baš i nisu za televiziju, neki su onako granično. Dobro, pa naš je dijalekt takav. Prosto to je ono, mislim, živopisno. Dakle, jedan duh naroda koji se, kažem, isprovociran jednim vanrednim stanjem koje uopšte nije prijatno. Mislim, koje je vanredno stanje prijatno, ali dakle, jedna baš onako hororična situacija, ali kao što smo videli i sa ratovima, i sa bombardovanjima, i sa koronom, i sa svime, prosto mi smo takav narod, mi i pred najcrnjim i pred najužasnijim, između ostalog reagujemo i smehom i prosto iz svega toga što pokulja iz nas, pokulja i taj naš duh, ta dosetljivost, ta vrcavost i pokušao sam i sudeći po prvim reakcijama čitalaca i uspeo da to prenesem. Čak i recimo javljaju mi se ljudi iz Beograda i naravno iz širom Srbije koji ne kapiraju svaku reč, svaki izraz i sve. Jel ima rečnika manje poznatih izraza? Namerno nisam hteo. Neka googlaju, neka traže, neka se dovijaju, neka koriste imaginaciju. Na kraju krajeva sve je to srpski. Apsolutno. Znači, po nekoj logici, mislim, možda nije neki Beograđan nikad čuo za prizetka, ali možeš do korena toga da je to nešto zet, prizećivanje, znači nije i tako dalje. Znači možeš do korena tih reči da dođeš samo ako malo zastaneš. Ali u svakom slučaju sve ovo što smo kazali o zadušnicama jeste dobra preporuka da čim pre nabavite svoj primjerak ove knjige. Nemojte da čekate 29. januar, možda će da tada, ali bukvalno će nestati. Ne samo što će nestati. Meni je doslovno više od pola tiraža otišlo pretplatnicima i prvim kupcima. Knjiga imala premijeru na sajmu knjiga u Beogradu, dakle krajem oktobra. Znači ja sam više od pola tiraža koji je 1000 primjeraka, znači nekih 600 primjeraka je već otišlo. Ako knjiga uđe u taj uži izbor idućeg četvrtka, to znači ludilo
To znači doštampavanje, to znači definitivno haos. Ali to je lepo. Ma, to je lepo, ali... Taj haos se i traži, u stvari. Naravno. Samo kažem ljudima, ne čekajte zadnji čas. Bolje nabavite knjigu, makar ona tek, pošto je budete pročitali, dobila onaj pečat Ninova nagrada. To je onako slatko. Posle 29. januara štampat će se, ako bude bilo, a mi se iskreno nadamo da hoće, nadam se da smo talični i da ćemo se pohvaliti da smo sa ovogodišnjim dobitnikom Ninove nagrade prvi razgovarali, među prvima razgovarali. Drugi, eto. U svakom slučaju, 29. januar je dan kada ćemo mi koji volimo da čitamo, bez obzira na to da li volite horor štiva ili ne, već smo dovoljno objasnili da ovo nije klasično horor delo, već delo koje govori o nama samima na malo drugačiji način. Ali sa naglaskom na Nišlijama. Pa o nama, kad kažem nama, mislim na Nišlije. Izvinjavam se ostalima koji nas gledaju, a i nisu iz Niša. Pa da je uopšte ovaj jugoistočni... Ima takvih svuda, da ti kažem. Ima. Mi smo možda malo onako temperamentniji, mada tog temperamenta ima i na zapadu Srbije. To sam primetila. Ima. Pa ne, kažem, ovo je prepoznatljivo svima. Ja sam i težio da ovo bude univerzalno. Nisam ja nikakav lokalni, što kažu, zavičajni pisac. Jasno. Samo, eto, volim, odavde sam i nekako mi je logično da taj zaplet smestim u ambijent i među vrstu ljudi i među okruženje koje poznajem najbolje i koje iznutra mogu da viviseciram, da tako kažem. Tajni svat takođe je možda konkurent, ali samo zato što je Dejan Ognjanović urednik tog romana i izdavač. Da li će Marko Pišev ili Dejan Ognjanović biti laureati, odlučuje žiri čija sam imena pročitala malo pre, mada tu ima još vrednih dela o kojima verovatno moraju da još se dobro zamisle i da vidimo šta može da se desi. Vladimir Pištalo, pesma o tri sveta, on je kao negde viđen, to među čitaocima samo, pošto je već negde njegovo ime pribeleženo uz neke nagrade, velike, tradicionalne, ali bilo bi lepo da se to ipak malo promeni. Pa dobro, ima ozbiljna je konkurencija. Mislim, realno, nije baš velika verovatnoća da ćemo bilo ja ili kolega Pišev dobiti Ja sam njega pomenula zbog toga što je... Za ovu vrstu romana je dovoljno priznanje, odnosno nije dovoljno, ali ajde, dovoljno bi bilo da uđu makar u naredni krug. Dakle, makar u nekih 15-ak, to bi bilo već ozbiljan onako zamajac za život tih romana. Mi volimo da budemo neskromni, pa ću ja reći da uđe u onaj najuži krug. Pa šta bude posle. Da. Eto, to bi nas, čitaoce, recimo, vrlo obradovalo. Kad je Orfelin u pitanju, moram, eto, da se osvrnemo i na izdavaštvo. Ima li čega zanimljivog što će izaći iz kuhinje Orfelina? Apsolutno ima. Naravno, sajam knjige je bio, da kažem, nedavno, pre 2 meseca završen. Tu smo izbacili nekoliko novih knjiga, uključujući i Tajnog svata Marka Piševa, koji je, eto, odmah privukao pažnju Ninovog žirija. Izbacili smo knjige Krvi, prvi tom, dakle, prve 3 knjige. Drugi tom sa preostale 3 se očekuje do jeseni, dakle, najkasnije do sajma knjiga. I trenutno smo u pregovorima sa nekolicinom vlasnika prava, pošto, naravno, Orfelin, za razliku od mnogih izdavača, radi sve po PS-u i znači moramo da ispoštujemo prava. Dakle, trenutno smo u pregovorima za 2 knjige, pa ne bih to još obznanjivo dok to ne bude potpisano i parafirano, ali radi se mašina. Orfelinova jeste možda svedena u brojčanom smislu, ali taj tim ljudi neumorno radi i evo, naravno, kad se plodovi tog rada i na ovaj način valorizuju, naravno da je to radost i za nas i za naše čitaoce. I se piše nešto? Evo, vidjet ću kako će sve ovo da se završi.
Trenutno radim zapravo radim na knjizi, ali ne proznoj, pošto sam ja, kao što verovatno znate, i filmski kritičar, i esejista i još 300 čuda. Trenutno završavam knjigu razgovora sa velikanima horor rediteljima i glumcima koji su bili gosti jednog festivala u Sloveniji, pošto je taj festival ove godine proslavlja 20 godina, pa sam ja odabrao 20 mojih intervjua sa 20 najprestižnijih njihovih gostiju. To će istina izaći na engleskom i, ne znam, možda i na slovenačkom. Za srpski vidjet ćemo o tom potom. Dakle, to je nešto na čemu doslovno ovih dana radim, a nakon toga radim na prevodu. To već mogu da kažem jer sam najavio na mrežama, na novom prevodu jednog klasičnog Lovecraftovog romana, dakle Howard Phillips Lovecraft, kultni pisac horora. Poslednji njegov roman koji Orfeli nije izdao, Slučaj Charlesa Dextera Warda. To ću prevesti i na proleće ćemo to objaviti. A nakon toga najverovatnije ću privršiti svoju drugu zbirku priča, pošto evo sad smo pričali sve vreme o romanima, pišem ja sve vreme i kratke priče. Svoju prvu zbirku priča, dakle zbir jednog dela njih sam objavio prošle godine, Divlja kapela. Ne znam kako beše, mislim da smo pričali i o njoj. Jesmo. Evo, natera će mene Dejan Ognjanović da zavolim horor. Pa, evo, valjda neko ovo gleda pa će osim tebe to preći na još nekoga. Čitala sam te priče i moram da priznam da su mi se dopale. Pa eto, ako su ti se dopale, druga zbirka priča će najverovatnije biti gotova ove godine. Sad, da li u sam izdat verziji ili će me umeđu vremenu zgrabiti neki major ako se ovo sa Ninom razvije u nekom drugom pravcu, vidjet ćemo, ali onda ćemo morati da kaparišemo razgovore 6 meseci unapred, jer ako krene neki major izdavač, onda smo mi propali, mi mediji. Pa niste, ne, taman posla pa ne. Jer oni traže onda i major medije za promociju. Vi ste pratili moj rad godinama unazad, dakle, što se Bela Mija tiče, tu smo. Tu smo. Dene, mnogo hvala na izdvojenom vremenu pre svega. Držimo palčeve da uđemo sa zadušnicama u najuži krug. To je nama najmanje što želimo. Ali bih volela da ovog januara rođendan proslaviš zaista onako baš najveselije do sada. Da to bude i začinjeno Minovom nagradom. A što se izdavanja tiče, o tom potom, čekamo i te nove priče, pa će, naravno, vrata Bela Mija uvek su otvorena za ljude vredne, radne i ljude koji imaju šta da pokažu, da kažu i prikažu. Hvala ti na lepim rečima i naravno na lepim željama. Dejan Ognjanović, autor romana Zadušnice, koji je ušao u 38, to je onaj najširi krug romana za Ninovu nagradu, bio je naš gost. A mi ćemo sada da idemo na EPP.